sve njegove. Tu je bitno i gdje on navuče taj balon više. Ne navuče u sredinu, da ga metu taj raža. Možda je dobro. Najbolje je tu, išao sad na ovo na mjesto sa strane. I sad ga on cimne, on ga digne i on. Kako ga staneš ti jakinom pred publiku, kad nećeš kod njih sigurno staneš iskose. Nema cijeliš kaja se i vada. Što ti rekao? Ništa rad zeka. Sad zruši ovog vodiča. Jurija! Daj kanđiju. Hoće izvući kroz. Gotovo je. Jurija! Treba ispomenuti još ono malo daske sa strane, možda blisko se ne. To se namjerno skida. Da? Sve to skida. Što? Ubiva to. Pa da bude tako ta prašina i to. Ono da stiže kamo. Pa da bude tako prašina. A skidali stažu? Snimaš ti? 3 dni vidim. Sve tu ste neću više uvučemo na lopet i stanu. Najbolji je strapa, lazi sa kodora. Majka, baš sam rekao da ima lopet. Ajde, ako možda? Kakav si bio? Lakše je bilo, Ovaj neće. Možda će malo fali. Smio da se javiš? Jesam? Zvao na Lazi sam po sporu da dođe. Neće puno da čovjek se opije. Ko je Laza? Lazi pevač čovjek što preskoči. Zvate, a? Sam po sporu da vidim. Šta si rekao? Dođe za 10-15 minuta. Ja počeo. Najzgodnije, nema ćeš znači baš. Ne možeš preskočiti. Veranda, Daščara, MB i već ideš bolje Šumadiju. Tu je i onaj Rasadnik. Znaš kako ja kad bi to sad krenuo? Ja bi Kajas i seo na balvan i stao i... Tu sam se ja nastanio sad. Ti zvore prema Rajkovcu? Ne, ja sam od Kvarca, znači Kvarca. Oj, daš za 10.000 €. Koji? Možete pa. A? Sinović je izbio. Jesi izbio on? Imao on u Rajkovcu. Sluši mjesto. Sve može. On je gore. Znam ženski ništa napada. Mali debel. Ženio se u vreme. Je li bilo nešto? Da? Onaj će bilo čovjek. Возьми drugi. Nikola, odeš neko od ovoga Čubrila. Odeš od ovoga Rade Čubrila. Posle. Kako to nije rekao da sam ja? Ko će mi popiti sok jedan žedan si? Idemo tamo. Dobro, da se mi ništa. Sada vidim još jednog, jedan ćemo ići. Ajmo onda ono, šta je isto. Znači još ova 2-3 konje poslije pauze. Još 3 konje pa poslije pauze. Da ćemo mi poslije pauze. Ovo je ferofiju. Gdje? Ovo je ne vidi. Tu imaš još? Testa nisam ja vidio ovoga. Sam vidio 21 godina. Ja sam 15 godina na Ibarskom administraciju. On je u Sremčicu, u Moštanicu znači. A on je iz Raduča. Raduča između